nikada neće znati šta će tebi značiti i cijel svoj život i ćeš mene uvek tražiti ili neku kao ja drugu. Koji će ti dati povoda da o sebi govoriš u trećem licu, Johnny je životinja. Jedna slika moje obnaženih Putina bila je dovoljna, ti nedostajem jutrima. Johnny je tužan, Johnny je sam. Opa! Johnny nadimak za juniora. Johnny je ljut, pa Niki! Nisam ti ja majka da te tešim. Možda te utešim jer ovaj pogled na moje obnažene Putine i mladeži ispod leve bradavice je privilegija dosadna samo u periodima moje depresije. Opa! To su plodovi mog nesamopouzdanja koji rađa sa dolaskom novembarskih kiša. Nabujala rečna koritoga neizrečenoga prelivaju se i preko mojih butina i ljubavnih pojaseva, stomačića, grudi i preko nezaobilaznih ključnih kostiju se preko prstiju do palčeva kojima okitam tu savršenu fotografiju. Johnny. Ja ti nisam majka, ali ako te ložiti rodbinski odnosi, ja mogu biti dobra devojčica i zvati te tatica. Izvini, da nisi tog karaktera. Johnny, ne budi ljud. Uživaj u plodovima mojih nesigurnosti, reci kako bi me odrao. Od batine ko što radio to moj tatica kad sam bila nevaljala. Izvini da, nisi tog karaktera, ali za mene ovo samo neprežaljena trauma iz detinjstva i kasnije adolescencije kada muške tendencije usmerene na moje pubertetske obline nisu zahtevale saglasnost. Jer to su samo dečačka posla. Ali bog me tog je posla bilo dosta. Pa je svako moje ne zvučao kao da je, tako zvuči u porno filmovima. Nepostojano ne, ili još bolje, prelazak ne u da kao neka treća palatalizacija koja se učila po ćoškovima na velikim odmorima. Vidiš, Johnny, kada kažem da nikada nećeš znati, mislim da si mogao, samo nisi slušao ništa nakon opisa mojih mladeža ispod Lave Bradovice. Nemoj, Johnny.